Mi živimo na geografskoj i duhovnoj vododelnici između dva sveta, između dve kulture, između istoka i zapada. Naša narodna duša poslata je u ovaj zagonetni svet i rečeno joj je, živi na oštrici mača. Može li iko od nas bez opasnosti živjeti na oštrici mača? Nije li zato neophodno da se svi atomi bića našeg pretvore u oči neuspavljive i sve misli duše naše uzenice neoslepljive? S jedne strane, dušu privlači metežni zapad magnetskom težom svojom, a s druge mami nas spokojni istok tajanstvenom krasotom svojom. Pod politiranom korom zapada tutnje vulkanske protivurečnosti, pod hrapavom korom istoka šume bogočežnjive ponornice duha i nas rastržu dva sveta. Kuda ćemo ići? Na istok ili na zapad? Herubinski vidovita i serafinski sluhovita mora biti naša duša da bi mogla poći ili ići putem koji se neće završiti njenom smrću. Ne reci, neka se razdeli duša našega naroda, neka pola pođe na istok, a pola na zapad. Prijatelju, može li oko tvoje gledati ako ga razdeliš? Može li srce tvoje osjećati ako ga rasečeš? Može li carstvo ostati ako se razdeli? Same činjenice neporečno odgovaraju i svedoče, ne može. Kako onda duša našeg naroda može živjeti i ne umreti i besmrtna postati ako se razdeli? Ne treba se varati. Položaj naše narodne duše je sudbonosno ozbiljan, samo se oportunist može odnositi prema njemu neozbiljno. Osnovno je načelo psihologije naroda. Svaki pojedinac nosi u sebi ne samo sudbinu svoje lične, već i narodne duše. Svaki je odgovoran za sve. U telu naroda našeg, duše naše isprepletene su među sobom kao korenje u zemlji, iz koga raste jedno stablo, jedno drvo. U svakome ima svačije duše, a sve duše sačinjavaju jedan nedeljivi organizam. Ako je duša moja zagnojila čirom egoizma, zar se otrovni gnoj njen neće razliti po celom organizmu narodne duše? Ako je srce tvoje zaraženo samo živošću, zar nisi postao gangrena u organizmu narodne duše, gangrena koju treba odmah odseći? Navikavaj sebe na misao. Narodna duša nije nešto odvojeno od nas, pojedinaca. Ona je organsko jedinstvo svih duša, sviju pojedinaca. Ma šta ti radio, ma šta ti mislio, ma šta osjećao, tvoj rad, tvoja misao, tvoje osjećanje proniče svu narodnu dušu, ulazi u nju sa svima svojim porocima i vrlinama, gadostima i radostima. Za zdravlje naše narodne duše odgovoran je svaki od nas, i najveći i najmanji, i najučeniji i najnepismeniji i najviđeniji i najponiženiji. Kad se naša narodna duša prvi put ustumarala na raskrsnici između dva sveta, Sveti Sava ju je odlučno poveo putem Boga čoveka Hrista. Do njega ona je bila slepa, kroz njega ona je progledala i prvi put ugledala večnu istinu i večni smisao života. Od smrtnog on je dušu našu okrenuo besmrtnom, od vremenskog večnom, od čovečeg bogočovečnom. Sudbina Evrope je jedna od glavnih slovenskih tema. Kada pravi Slovenin misli o sudbonosnim, večnim temama, on zaboravi na sve što je prolazno i vremensko. Gle, zar se najbolji i najtipičniji Slovenin našeg naroda, divni Rastko, nije odrekao i carskog prestola samo da bi rešio mučni problem života? Zar nije 20 godina proveo u Svetoj Gori, praktikujući evanđelske vrline? Zar nije 20 godina spavao na zemlji sa kamenom
mesto jastuka ispod glave. Zar se nije 20 godina hranio samo biljem i travom? Zar se nije 20 godina danonoćno molio čudesnom gospodu Isusu da mu on reši vekovečne probleme? Stavljeni na opasnu vododelnicu između dve kulture, zenice naše duše peče ognjeno pitanje. Evropski čovek ili svetosavski bogočovek? Od odgovora na to pitanje zavisi sudbina naše narodne duše i u vremenu i u večnosti. Želite li da duša našeg naroda zablista nezalaznom svetlošću? Želite li da od prolazne postane neprolazna, od neslavne slavna, od smrtne besmrtna, od vremenske večna, od čovečne bogočovečna? Onda izaberite svetosavskog bogočoveka.